Na izborima 25. aprila građani Austrije su kao i pre 6 godina poverenje poklonili doktoru Heinzu Fischeru, koji je osvojio skoro 80% glasova. Ekipa emisije Dijaspora uživo bila je na licu mesta kada je Heinz Fischer proglašen pobednikom ovih izbora. Tom prilikom čestitali smo mu pobedu i zamolili ga da uputi poruku našim gledaocima. Meine Botschaft ist eine Botschaft des Dankes und der Dankbarkeit. Ich habe schon vor den Wahlen gespürt, Moja poruka je poruka zahvalnosti. Ja sam već i pre samih izbora osjetio veoma pozitivno raspoloženje među ljudima iz bivše Jugoslavije, iz Srbije, ali i iz drugih bivših republika, a oni koji su obećali da će me podržati su zaista i održali reč. I mnogi drugi su me podržali i time dali svoj doprinos ovom neverovatnom rezultatu od 78% glasova na koji sam ponosan. Mojim prijateljima iz svih etničkih zajednica sa prostora bivše Jugoslavije, kao i iz država koje su nastale u tom regionu, šaljem srdačne čestitke iz Beča i poručujem da ćemo dobro sarađivati. Prema prvim analizama može se zaključiti da su naši zemljaci sa austrijskim državljanstvom više nego do sada učestvovali na ovim izborima, čemu su doprineli članovi komiteta sastavljenog od uglednih ličnosti sa prostora bivše Jugoslavije, kao i naši mediji. Pre 6 godina smo se zalagali za njegov izbor, evo sad, posle 6 godina, pošto smo, da kažemo, bili zadovoljni njegovim radom, odnosom prema dijaspori, njegovim kontaktima sa zemljama iz kojih dolazimo, rešili smo da se ponovo udružimo i da podržimo njegov reizbor. Eto, izabran je ponovo i drago nam je, eto, veselimo se i nadamo se da ćemo i narednih 6 godina imati prilike da se uverimo da je Heinz Fischer čovek koji podržava i migrante, koji se zalaže za suživot, koji se zalaže za saradnju u regionu i da će nam svima biti dobro. Da, on je to rekao i u svom govoru, jel, zajedno smo uspeli, jel tako, gospodine Pantić? Jeste. Logično je bilo da mi podržimo Fischera i prije 6 godina i danas, jer zadnjih 25 godina smo sa Fischerom intenzivno kontaktirali po bilo kojim drugim pitanjima dok je bio predsjednik parlamenta. Uvijek je cijenio naša zalaganja migranata, posebno sa prostora bivše Jugoslavije, u ono vrijeme Jugoslavije i sad poslije. I ovo što smo sad radili, radili smo dovoljno, zalagali smo se, radili smo kao tim. Rezultat je pokazala ova danas veličanstvena fešta ovde i broj glasova koliko je dobio. Iskoristili smo priliku i upitali neke od glasača za utiske. Natürlich bin ich mit dem Wahlergebnis zufrieden. Also ich habe zwar mit dem Ergebnis gerechnet, aber dass es so sensationell wird, also mit 79,4 oder 6% unwahrscheinlich. Haben Sie auch Heinz Fischer gewählt? Natürlich, was sonst? Fischer je pobedio i nadam se da nas neće izneveriti. Glasali ste danas? Pa sigurno sam. I ti bi dobili se autograd, ali možda? Da. Baš je pisao meni, posvetio. Kao što ste imali priliku da vidite, sve više ljudi sa prostora bivše Jugoslavije sa austrijskim državljanstvom uzimaju učešće u glasanju i time pokazuju da su značajan faktor sa kojim sve političke partije u Austriji moraju da računaju.